Emisija Vikend na K1 i tema emisije Priroda i beg od civilizacije, makar za vikend. Čuli ste gde sve po Srbiji možemo da odemo na dan ili dva, ali da bismo znali šta nam sve treba za jedan izlet ili piknik recimo, ja sam odlučila da ne lutamo mnogo, nego da pozovemo damu koja nam daje prave savete, savete kako da prepakujemo sobstvene stvari, kako da se jednostavno spakujemo i kako da se oslobodimo suvišnih stvari. Ona na svom Instagram profilu kaže: središ orman, redefinišeš stil, a danas će sa mnom da sredi sve za piknik u svom stilu, jednostavna, praktična, a ipak savršeno upakovana Marija Kresmanović. Zdravo, Marija! Zdravo! Konačno da se sretnemo na ovom pikniku koje sam predložila. Kako ti se dopada moja ideja? Odlično! Kad sam te zvala i rekla sam, hajmo odmah da prepakujemo moj studio u piknik. Prvo sam bila malo zbunjena šta ću ja na pikniku, a onda sam shvatila pa što da ne, i to je onako. Zašto? Pa evo, redefinišemo stil, stil emisije i tako dalje, vreme za piknik. Pošto ti tamo kažeš da treba da prepakujemo malo i život, na šta konkretno misliš? Koliko je važno da spakujemo stvari na pravi način? Pa jako je važno, ali nekako, zato ja i počinjem od ormana, zato što je najvažnije da krenemo od naših ličnih stvari. Da. I posle nam sve drugo ide mnogo lakše. Kada to prepakujemo. A kako to tebi uspeva? Ti si, gledala sam na Instagramu da imaš jedan video, tamo lepo kaže, evo prvo kad ustaneš odmah se sredi krevet, pa onda se lepo sve stavi. Nikako na fotelju ne ostavljati stvari. Ja baš to radim. Da, to je ono što ja kažem, svako u domu ima jednu stolicu za sve. Tako da, pa jeste najvažnije ujutru da se namesti krevet. Jer zapravo tim činom mi započinjemo dan. Namestiš i misli svoje tako nekako. To je jako važno za taj red uopšte u životu. A imaš li osjećaj, izvini, da kad ovako krenemo na piknik, da ne znamo šta ćemo pre da ponesemo? I evo, ti si ovdje donela sve stvari koje nam zaista trebaju. Gde grešimo? Pa mi uvek grešimo zato što mislimo da će nam nešto zatrebati. A to znači? Pa čak i kad krećemo na putovanje, naročito bilo koji izlazak iz kuće, ljudi uglavnom imaju problem da će im nešto zatrebati. I ta rečenica, jao, i zaboravio sam. To što smo zaboravili, to nam ni ne treba. Bravo, bravo. To je nekako meni, kroz moj život, pokazano da je tako. Tako. Sve što nisam ponela nije mi ni trebalo. Ima jedna... Dobro, ti se snalaziš samo tako. Da, ali ima jedna zanimljiva stvar kada odlazimo na putovanja, stvarno nam se desi da nam nešto na putovanju zatreba i ljudi imaju problem kao. Ali ja kažem, to što vam treba možete da nabavite tamo gde ste. Dakle, sve što nismo poneli, a da nam, ne daj Bože, zatreba, do toga možemo da dođemo. Tako da, to je najveći problem, da ponesem zatreba će, a možda će mi zatrebati. Da, mi ovdje imamo ono što nam zaista treba za piknik, ali ti si se složila kad sam te ja pitala, najbitnije je društvo za dobar piknik. Pored dobrog društva, onaj ko to organizuje. Da li mi grešimo uopšte oko toga da kad krenemo na piknik treba da se svi aktiviramo ili da jedna osoba preuzme na sebe pa da recimo ona spakuje sve u auto? Pa sad zavisi kako idemo, gde idemo, sa kim idemo i tako dalje, da li idemo porodično ili idemo u paru ili idemo u grupi prijatelja. Evo, na primjer, sad doći će nam još jedna gošća. Kada idemo u grupi, recimo da je nas tri, najbolje bi bilo da svaka ima svoje. Znači, ti si zadužena za hranu, ona je zadužena za ostale stvari, čime ćemo da jedemo i čega ćemo da pijemo, a ja sam zadužena za piće i da vas vozim. Možda to najviše volim. Pa pazi, piće ili da voziš, jedno se odluči za zemlje. Ne, ja ću da organizujem piće i da vas vozim. Dobro, dobro. Odnosno da nas vozim. Dobro. Ono što je jako danas vrlo zanimljivo jeste šta ja moram zapravo da kažem. Znači, kada god idemo u prirodu, kada god smo u prirodi, vrlo je važno da ne zaboravimo da đubre za sobom pokupimo. Tako da bez kese za otpatke ne idemo nikako. To će dopati moje sljedeće gošće. Jeste. Druga stvar koja nam je jako važna i bitna u prirodi jesu ti neke sredstva koje nas štite od ujeda, insekata, komaraca i tako dalje. Uobavezno. Tako da ja uvek imam eteričnu ulje lavande. Jeste. Stvarno, dobro. Da prosto nemam problem sa grickanjem bubica. Gde to kupujemo? Pa to sada nije važno, nećemo to da reklamujemo. Dobro.
A druge stvari jesu da, na primjer, te flaše i tako dalje, što manje našeg otpada nosimo u tu prirodu. Dakle, zato su ovi termosi, čaše i sve to tu. U prirodi je jako važno da uvek imamo neku lampu i neko osvetljenje, zato što nikad ne znamo gde ćemo i šta će se desiti. Jel misliš na ovo, moli vas, ako može kamera da zabeleži, to je sveska lampa. Gde si ovo kupila, molim te? Pa to je moj prijatelj Miša je gift shop, jeste, kod njega sam bila, to mi se jako dopalo, zato što je praktično. Verovatno. Može da stoji u tašni, a može i da, naravno, kao dekoracija je vrlo zanimljivo. Druga stvar je važna jako, da hranu pakujemo u kutije. Aha, dobro. I ono što je vrlo bitno da imamo uvek kada smo u prirodi, a to je neki nožić za sve, jer to uvek može da nam zatreba. Ali meni je danas pala jedna sjajna ideja. Ma kaži, molim te. A to je da mi piknik možemo napraviti i kod kuće. Stvarno? Evo, zamisli sad, na primjer... Sad kad si došla ovdje kod nas u studio, sad nećeš da ideš. Ali zato zamisli jeste da nas tri, imamo ovako spremljenu zakusku, imamo i klopu. Tačno. I da mi ovako kod kuće sedimo i da... Pa to možemo da ti kažem, samo u nastavku. Samo da ove goste sve ispoređam danas pa da ostanemo tu i da zamolimo i ovu našu gošću. Divno. Znači, još samo nešto da te pitam. Voće pod obavezno, tako, voda? Jeste, vodu nosimo uvek. Voće, da, obavezno nam je voće i gledamo nekako da ponesemo što hladnije piće, da to sve ohladimo pre nego što uveče da stavimo, jel te, da ujutru. Hranu isto tako pripremamo i sve nekako da bude hladno. Evo i ovo je torba, to je jedna, mislim, torba koja zadržava temperaturu. Ja nju često koristim, to je moja lična i zaista pomaže da nam hrana ostane sveža, u zavisnosti gde idemo, kako idemo. Ali imaš onu torbu da nam piće ostane hladno? Pa to je to. To je to, dobro. To je kao ta termos, je tako, torba? Da, jeste, samo što je ova moja. Aha, dobro, izvini, kupit ću ja svoju pa ću ja doneti da se hvalim. Šta je jako važno još reći, ko su žene koje ti traže savjet za pakovanje kod tebe na Instagramu? Uf, pa to je baš moja kuma sinoć meni rekla, Marija, tvoji klijenti su osobe koje traže suštinu. Suštinu svog života, sebe, svoje autentičnosti, oni koji prosto žele da nekako izraze tu svoju autentičnost i što je najvažnije da počnu da je žive. Jeste. To su moji klijenti, ali to su stvarno moji klijenti. Instagram profil MK Marija Krasmanović, tamo sve možete, kad krenete na izlet, kad krenete na piknik, ljudi, slobodno se obratite Mariji Krasmanović da vam pomogne. Nemojte sad baš da je zovete zbog flaše sa vodom, ali u svakom slučaju zbog ovoga svega što vidite ovde, kako je to ona lepo pripremila za možda neki desetak minuta otprilike je to bilo. Nemoj da si takva, imala sam pomoć. A pa dobro, Milijana i ja smo ti pomogla, ali mi smo to samo onako da kažemo, evo, na primer, stavi tu. Ja, nemoj tamo i tako dalje. E, se slažeš da pozovem još jednu gošću? Mnogo će ti biti interesantna, pošto je ona toliko nekako drugačija od svih. Bavi se poslom, između ostalog i poslom turističkog vodiča, ali je jako, jako drugačija od svih ostalih. Kristina Gorska Vila je u pitanju, sada ćemo je predstaviti. Kristina, dobrodošla na ovaj naš piknik. U tvoje, da kažem, prirodno okruženje. Drago mi da smo se upoznali, izvoli. Odmah da ti prepustim ovaj moj deo, jastučiće i svega. Predivno ovo. Jel da? Kristina, što ti kažeš ti kao ovako turistički vodič Gorska Vila? Kako ti, ovdje nam samo fali trava i priroda i ona drveća koja ti tako lijepo objasniš na svojim turama. Mnogo široka tema. Odakle početi, da. Treba nam ta trava, treba nam to prirodno tlo, jer nismo ni svesni koliko nam je to važno i evo, ja sam se malo pripremala za ovo, bila sam vredna, pripremala sam se za ovo gostovanje i gledala sam šta su stvari benefiti, na primjer, bosih nogu po travi. Da, to. Da, da, da. I recimo, zaista postoje naučne istraživanja koje govore da ukoliko čovjek svaki dan pola sata bude bos na travi, na zemlji, smanjuje mu se upalni proces u tijelu, brže mu protiče krv. Poboljšava mu se san, onda ima bolju koncentraciju, snižava mu se kortizol, hormon stresa. A šta je u stvari, šta se tu dešava? Mi kad stavimo bosu nogu na stopalo, bosu stopalo na travu, nekako tada postoje neki elektroni u zemlji i onda se oni ponašaju u našem tijelu kao antioksidansi.
Tako da mi jedemo voće i povrće koji imaju antioksidanse, ali u stvari možemo to da radimo i mnogo brže, samo tako što stanemo. Jedemo golih, bosih nogu, je li tako? Upa, to je super, odmah dobro. I kaže, ko se onako malo mu je onako neprijatno, može se stavi i prostirka koja je vunena ili pamučna, jer one su prikladne da se dalje osjeća ta dobra energija. Kristina nam se bavi ekološkim turizmom, da tako kažem. Da, da. Stvarno? Da. Jo, pa što mi ne kažete? Pa sad je mali. Jeste se sad upoznala ili... Ne. A pa dobro, onda da zovem. Da, ali nekako smo ćutere. Hvala što si rekla. Sve mi onako nam vrh jedna. Onda da pričamo o meni, pošto mene ne znate. Ne, to sam htjela da preskočim. Da kažem da se baviš tim potpuno jednim specifičnim turističkim turama. Kod tebe saznajemo, osim toga, gde smo, šta smo, po čemu je istorijski važan neki objekat i tako dalje, da smo u prirodi, da treba da cenimo to drveće pored koga prolazimo i tako dalje. Imaš interesantne priče, gledala sam sve i moram da posetim jednu turu i mislila sam da ćeš danas doći obučena sa sve s tvojim štapom. I plaštom. Da, to mi je divno. Do sledeći put, molim te, obećaj mi da ćeš doći ponovo. To je moj alias Kristina iza 7 gora. Da, ali odakle, šta se u stvari, ko je Kristina iza 7 gora, taj nadimak je Kristina iza 7 gora nije vila, što najčešće govore. To je samo jedna žena iz arhaičnih vremena koja je došla i ima te neke poruke. Ta neka bića mitska je šapuću i onda je ona došla da to sve ispriča i da otrgne neke stare priče od zaborava. To je jako važno. I evo kad pogledamo neko drvo, na primjer, ispred zgrade, uvek pozivam ljude da samo se sete i da naprave kontakt makar sa drvetom ispred svoje zgrade, da znaju koja je vrsta možda. Da pogledamo to drvo nekako... Mnogo će nam teže biti da ga posečemo ako znamo koje tu insekti mile, koje tu ptice pevaju, koje tu vile na granama spavaju. Kada imamo kontekst priče, mnogo nam teže da gledamo drvo samo kao resurs za potpalu. Da, imaš divnu priču za bor, pa za jasen. Kako si rekla za bor? Pa neverovatno je da naši preci su verovali da duše predaka se sele u stablo bora. Da. Tako da... Često borovi su bili negde u blizini groblja ili se sadio baš namenski bor u dvorištu da se zna kada, na primjer, neki deka ili baka odu na onaj svet, da će on uvek biti tu i nadgledati ih, tako što će njegova duša biti uvek u boru. I čuvaće nas. Često se govorilo umjesto bogami, borami, je li tako? Znači, kao što su nekada u prošlosti ljudi govorili bogami nisam to uradio, bogami veruj mi, umjesto toga su govorili borami ili glogami, tako da su to sveta drveća naša. A o čemu je tajna kod onog tvog štapa koji se zove kako žezlo, da, izvinjavam se, ima na vrhu čak i onaj deo gdje ti pokupiš neki papirić sa trave? Znači, to je jedna borova grana koju sam pronašla na podu na Koponiku, jako mi se svidela i stavila sam dole jedno šilo ili iglu od heklanja ili onaj vrh od kišobrana. I time može da se nabada đubre, otpaci, a gore je jedan kristal gorski koji je u stvari kao ledenica, pošto sam ja iza gora, tako da je tamo ipak i hladno. I onda u stvari taj štap je nekako podsjetnik da smo svi mi dovoljno moćni da uradimo nešto za prirodu. I to je nešto, to je neka počastvovana pozicija. Samo treba da se setimo kao ti, Kristina, a ne setimo se uvek. Kako si se ti setila, kako si došla na ideju da se baviš? Ja sam postala turistički vodič i nisu me interesovali one klasične ture gdje se priča o godine ratovanja ili tako nešto, s time se ne povezujem, a godinama istražujem mitologiju i mislim da naša slovenska mitologija, nažalost, nije toliko zastupljena i da u školama pre znamo nešto o rimskoj ili grčkoj, a ne znamo ništa vezano za našu. Zašto je to tako? Gubići naše veze sa korenima, sa precima, sa prošlošću, mi gubimo i nas sami. A kako da dođemo do tebe? Kako si se, odnosno kako su ljudi uspostavili kontakt sa tobom? Pa sajt je u pripremi, ali za sad imam i na Facebooku i na Instagramu, zovem se Kristina iza 7 gora. Imam ture vikendom u prirodi i za sad je samo u pitanju hotel Jugoslavije okupljenje i idemo ka zemunskim kejom, ka spomeniku večne vatre. Tu nam je Dunav, pričamo o mitskim bićima Dunava, to su rusalke i vodenjaci. Marija si bila? Moramo da idemo zajedno. Ali ići ćemo! Kako lepo priča. Mi pričamo o legendama drveća koje usput srećemo, zato što je to jedan veliki zeleni pojas. Tu je i hrast, tu je i japanski bagrem, i lipa, i kedar, i bor. I baš jutro sam imala turu, pa sam došla. Jao, super! Koliko ljudi bude u turi? Kako kad, kako kad. Dobra stvar je što je to i za decu jako zanimljivo. Tako da...
Deca su, one su najotvorenije za ove priče i oni zaista to veruju i čuju srcem. Tako da svi treba se slijemo u decu, da im pričamo te priče jer oni sve će to nastaviti. A kada te video tako lepo obučeno u skladu sa prirodom, ili pomisli da si neka gorska vila? Da, deca odmah krenu da me grle, da me pipaju. Što je najlepše u suštini, je li tako? Da, dobro? Da. Njima samo nešto da je šareno, onda im ja ostavljam neke poklone od patuljaka, pismo od diva, od zmaja neku tajnu, neku poruku u boci i onda njima samo je to najvažnije, ko će to prvi da pronađe, ko će prvi da otvori, ko je njihovo biće, da li je vila nešto baš njima rekla, tako da oni su najzahvalniji. Da te pitam, zašto je važno da, kako ti kažeš, zagrlimo drveće? Hoćemo naučni, naučno ili emotivno? Onako kako narod treba da nas shvati. Pa emotivno. I naučno i emotivno, da napravimo neki miks. Okay. Pa postoji biološka privlačnost unutrašnja prema prirodi. Kada pogledamo našu evoluciju, mnogo smo kraće pod betonom i zgradama nego što smo bili u prirodi. To je deo nas. Samo da zagrlimo jedno drvo, odmah se jedan deo mozga aktivira i proizvodi hormon oksitocin. A i pored toga, u šumama ili bilo ko što radi sa zemljama, postoji jedna bakterija jako mala koju kad udišemo, ona je prirodni antidepresiv. I onda i nije ni čudo što vrtlari ili oni koji se bave zemljom su uvijek nekako dobro raspoloženi. A što zagrlite drvo? Zato što može da nam nešto šapne. Zato što ja uvijek se sita ispričam sa drveća. Ja stvarno se nadam nisam jedina, ali jako je važno da damo sebi prostor da usporimo. Da se uzemljimo i odgovori su tu pred nosom. Ovako nam mašu bilbordima, ali mi nećemo da čujemo. Jao jeste. Mnogo ti hvala što si danas došla i na naš piknik na Marini moj. Vas da slobodno nastavite da se družite bez mene, ali bih voljela da me ponekada pozovete. Marija, mnogo ti hvala što si ovo danas organizovala. Možemo mi još malo ovo da zadržimo, da baš odmah ne sklonimo koliko je lepo. Može sve. Doći ćeš ponovo kada budu ove druge ture pakovanje jesen. Znaš, kad budemo prepakovali stvari iz letnjih u zimske, tu mi trebaš kao, znači... Čekam te da mi se javiš. Znaš kako ja sam žena, govorim čekam. Ja sve čekam, ja sam jedna strpljiva žena i držim se za drvo.